poštovanje svojim starijima i roditeljima i nikad to neće vam, nikakve veze to nema sa naboženstvom. To je tradicija, to je održavanje tradicije. To isto kao što imamo slavu, dan na koja je narodimo, e to isto tako da dolazim, da se to mora, na svom imanju da se sačuvam, da bude tu, da bude mi na blizu, da ne moram da idem po snegu 100 km negde ovamo. A drugo, šta, kako bi, da, razlika je, jer sam siguran, razlog zašto se on sahranjuje svak na svom delu imovine je prosto jasan. Jer neće da ga niko vadi, premestuje, prekopava, šalje, izbacuje, niti će ikad iko doći da kaže plati mjesto grobno. Ima to plaću za stalno, jer na svome. Čisto si ti razlogi do toga je bilo ovamo, znači, kod nas u tradiciji, nije to vera, nego tradicija je da ako već jednoga tamo položiš, da ga ne treba dirati. Znači da ostaje tamo ovamo. Međutim, svim tim velikom mjestima i sve ostalima ljudi, ako ne platiš posle godinu, dve dana grobno mjesto, vadi i trpa drugoga. Proč jsou vlastně pohřbený tam, kde jsou? Proč si myslíš, že je důležitý, že to na tom místě, kde vlastně žili celý život a který jako bývali? Zahvaljujući tím našim zákonům o sebi, koje dolazí se osto, što dozvoljavaju da ti dok si živ možda odlučuješ gde ćeš biti i kako ćeš biti. Što tvoji potomci moraju to da respektuju. Hteo ne hteo, ali mora. Dakle, tako sam s njima dogovorio, tako su hteli i daje što im tamo gdje su hteli. Jer u suštini to je njihovo, na njihove dolaze da ostaju na njihove. Ne znam od koga je to tradicija, mislim da su to već dugogodišnja tradicija, da svako imanje, svaki vlasnici toga zemljišta, sve ostalo su bili na svom zemljištu, pa svi dok budu i dalje. Kogod živi na to zemljištu, tamo će se sahranjivati. A co to dává tobě, když děláš tady ten? No tak víš, jedno to je, radím to zbog toga zato što su oni zaslužili. To je, kako bih rekao, vraćanje duga što su mi dali. Jer osjećam se dužan da im to radim, a oni su to zaslužili, sigurno. Znači zbog toga to se uvijek tako radi. I uvijek, u svakom momentu kad dođem kući, uvijek idem. Bez obzira da li je to ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak. Da li bio praznik ili nije bio praznik ili šta je, radni dan, neradan dan, nema. Uopšte ne utiče na to. Znači, kad dođem, odlazim, kad polazim od kuće, odlazim. Prazno je to tamo, jednostavno što vidiš, zato što vremenom se sve zaboravlja, pa se zaboravlja i to što bilo se ostalo, znači, u slučnju, ali ne zaboraviš taj dug, ne zaboraviš to da ih, da si u obavezi, da ih treba se spomenuti. Oni su to zaslužili, tako to radi. Nije to meni nikakav, nije to teško, nikome. Meni vamo, to je normalno. Idem kao što bi išao da jedem, tako stvar, zato idem i tamo. Jer volim da jedem, a volim tamo otići.
A proč tam nosíš to kafe a tu rakiju a vodu? Proč, jaký to máš look? Vyznam, nikak, ale to je jedna zvyk, aby ti ljudi tamo, ne htjeli smo biti mimo ostalih, ali nema to pomalo promenjeno nikakav značaj. Ali je to značaj neko za te koji su dole umrli, koji se dole nalaze, verovatno taj respekt. U suštini, u tri reči, oni su to zaslužili. Da se tako prema mm-hmm. njima ponaša. Mm-hmm. Jer sve što imamo, imamo od njih, a ništa više. Cokoliv mu daš, ili kad mu daš, on uzme polako i pravac do hrobu, najise tamo i aš po tome može odejit. Ali teški, tam, većinom tam dni prvih mjesec, dva, bil u toko hrobu. Zviže, tak ima cit. To nikdo ne može pokopiti, ali to je 100% tako. No tak, říkaj, za pesmo najradši čovjek. Pravda.